Band se zove Sanitarium zato što smo sticajem čudnih okolnosti odabrali pesmu Sanitarium od Metallike. Marko Naranđić, Narke, naš gitarista je dao predlog kao na slušalicama, na telefonu mu ide ta pesma kao aj kao da se zovemo Sanitarium i mi smo si to prihvatili i eto, od tog dana Narke je kum Sanitariuma i mi se tako zovemo, eto. A kada ste birali da se takmičite na Oktoberfest? Zašto baš Oktoberfest? Zato što mi volimo da sviramo. Najbitnije je prezentacija benda i da se mi krećemo svuda. Znači, da li je to takmičenje, da li je to neki nastup u nekom klubu ili bilo gde, bilo kad. Realno, hteli smo da sviramo svuda po celoj Srbiji. Oktoberfest nam se ukazao kao jako dobra prilika i mi smo to odabrali. Eto, sticajem okolnosti smo pobedili po oceni žirija i sada smo tu. Sviramo posle Van Gogha pola jedan, tako da vidjet ćete o čemu se radi. Neka komparacija prošlogodišnje takmičenje odnosu na ovo, recimo neki komentar? Prošlogodišnje takmičenje je bilo nekako na brzinu. Znači, takmičili smo se od 10 ujutru do pola 12, bilo je dosta bendova, po jedna pesma je bila da se izvede. Mi smo pobedili zahvaljujući pesmi Ja hoću više. Ove godine to je bilo dosta temeljnije, dosta su organizatori posvetili pažnje bendovima da se iskažu na trgu, što je jako bitno, da sviraju pred publikom, pred ljudima. Dosta je drugačije kada svirate pred žirijem i kada svirate pred publikom, jer realno dosta je veći motiv da vi okupite masu, da okupite ljude koji će želiti da čuju ono što vi imate da kažete i da čuju vašu muziku. A zašto bi ti generalno preporučio Oktoberfest nekome? I kao izvođaču i kao konzumentu? Oktoberfest mi preporučio po tome što je on raznovrstan, što ima da ponudi dosta toga i publici i naravno izvođačima, pogotovo nama, mladim izvođačima koji se bavimo autorskim radom, zbog toga što je jako lepo svirati pre mnogo ljudi i ja mislim da je Oktoberfest najbolja šansa u ovoj državi da vi svirate pred više od 5 do 10, 15 hiljada ljudi, možda i više. Znači, to ne možete da ostvarite nigde, ni u Beogradu, ni bilo gde. Znači, jednostavno, Novi Sad je grad rock kulture, metal kulture, punk kulture i onda se okuplja sve tu i mislim da bi trebalo od Novog Sada krenuti, pa nadalje. Znači, večeras žurka. Večeras i kao uvek žurka.